Svakako smo željni prvenstvenih utakmica, neko su se odužile ove pripreme. Jedva čekamo da sutra krenemo da skupljamo bodove. U toj prvoj utakmici prošle sezone nekako smo izgubili utakmicu našom greškom. Vreme je da sada vratimo Temniću milo za drago, jer nama su bodovi neophodni u ovoj borbi za opstanak i moramo da krenemo da isto kupljamo od prve utakmice. Tako da mi nekog drugog izbora kući ni nemamo, svaka utakmica je za nas imperativ pobjede. Tako da sutra očekujem dosta ljudi na stadionu, da atmosfera bude prava fudbalska, a mi igrači ćemo se potruditi da im podarimo pobjedu. Kao što i šef rekao, nema standardnih u timu, tako je uvek bilo za mene, tako i sad moje da dajem 100% na terenu i dok god budem aktivan, ja ću to da radim. Uvek je bilo na trenerima da odlučuju ko će da igra, tako i ovog puta. Opet kažem, svaki igrač u timu jedva čeka da uskoči i da pomogne, da li to od početka ili u nekom trenutku u drugom poluvremenu, to sve opet zavisi od igre, od razmišljenja našeg trenera, tako da atmosfera u ekipi, opet kažem, je fenomenalna i svi živimo za to da sutra dobijemo utakmicu i da se radujemo na kraju prvenstva opstanku u ligi.